Nevidljivi prijatelj. Zekane, ne pomeraj se. Oh, ne mogu više da poziram. Mogu li da pogledam? Sačekaj da završim portret. I ne mrdaj. Ko li je to? Ne viri, Zekane. O, zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Epa, evo ga. Ko je to, Medonjo? Ne, kud je nestao? Medvediću! Evo me! Medvedić je moj nećak. Provodimo dan zajedno. Zer nije sladak? Jeste. Zdravo, maleni. Hej. Boja. Ovde. Da sam ja na tvom mestu. Ljuljanje. U redu, u redu. Idemo. Wow, šivahan momak. Naslikaću drugi portret, Zekane. Jače! Tičica! Ja sam Plavka, a ko si ti? Moj rođak, Medvedić, lepo je vaspitan. A ti kasniš? Tvoje gnezdo. Da, danas je trebalo da zajedno sakupljamo grančice. Oprosti, zaboravio sam. Čuvao sam medvedića. Zaboravio? Najbolji drugari ne zaboravljaju. Ptičica. Plavka. Pa, ako Medonja ima novog druga, mogu i ja. Stvorit ću jednog. Wow! Novog, najboljeg druga! Wow, ovo je loša ideja. Prestani da se mrdaš. Izgledaš sjajno. Dosta, hajde, briši! A ovo su moji dobri, najbolji prijatelji. Ruža i Zekan. Molim? Roska kaže zdravo. Roska? Ali ja je ne vidim. Blesane, Roska je moja nova magična, nevidljiva prijateljica. Nevidljiva? Da, ne vidiš jer je nevidljiva. Da. Zdravo, Roska. Zdravo, Roska. Hajde, Roska, pokazat ću ti naše igralište. Ha? Sad je vreme za dremku. Zar nisi umoran, medvediću? Ptičica! Oprosti što sam te zaboravio, Plavka. Nema veze. I onako imam novog najboljeg prijatelja. Pozdravi se s Roskom. Ona je magična, nevidljiva i verna. Za razliku od tebe. O, ptičice. Ja sam Plavka. Žao mi je, medvediću. Mislim da Plavka neće da si igra. Igranje. Vozi! Brum, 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 brum.
Lepo ih zamoli i provozat ćete. A ko je taj mladić? To je medvedić. I želeo bi da ga provozate. Naravno, medvediću, samo izvoli. Hvala vam. Odmorio bih se. Uživaj u vožnju. Hvala, drugari. Sladak je. I nestašan. Na spavanje zatvori okice, zadremaj broj ovčice. Ej. Konačno zaspao je. Ptičica! Zabavna si, Roska. Ej, Plavka, evo i nas. Hoćeš li s nama? Stani! Zar ne gledaš kuda ideš? Umalo da zgaziš Rosku. Oprosti, ja nisam je video. Zbog toga što je nevidljiva. Hajde, Roska, idemo do mog druga Ostoje. Tamo je tišina. Ptičica! Plavka! Predivan osmeh. Hvala ti, Ruža. Mislila sam na Ostoju. O, hvala ti. Ali i tvoj je divan. Ne pitaj. Ne želim o tome. Šta se dogodilo, Plavka? Ne želi da govori o tome. Zaboravio je na sakupljanje grančica. Sada misli samo na nefaljalog medvedića. Plavka je ljubomorna. Nema da izekane. Mislila sam da ako Medonja shvati da i ja imam novog prijatelja... Rosku? Da, on bi bio... Ljubomoran? Da, i da će da se druži samo sa mnom, ali ne odvaja se od medvedića. Hej, Ružo, gde je medvedić? Sladak je kao šećer. Medonja nikad nije bio ovako umoran. Ptičice? Ptičice! Plavka! Medvedić hoće da se igra sa tobom, a ti hoćeš da se igraš sa Medonjom. Zašto se onda svi ne igrate zajedno? Mislim da bi Medonji bilo drago. Ptičica! Plavka! Plavka! Lepa! Zaista to misliš? Nisi mi rekao da je medvedić zavodnik, Medonjo? O, Plavka! Oprosti mi, drugarice. Prijatelji? Zauvek! Je li gotovo? Hajde, Ružo, pokaži nam. Tada! Gde sam ja? Evo. Posle sveg onog poziranja, to sam ja. Ja se odavde ne mrdam godinama. Ružo. Da, Zekane? Ko je tvoj najbolji prijatelj? To si ti. Ali, ako sam tvoj najbolji prijatelj, zašto sam tako malen na slici? Jer su najbolje stvari zapravo malene. Kao kolači, biskviti, jagode, jaja i mentol bombonice. U pomoć! Briši! O, Zek,
nakane. Živeo plavi dan. Zekane, zar ne bi želeo da radiš nešto malo manje, plavo? Da, evo tvog omiljenog sladoleda od borovnice. O, njama! Hvala, ružo! Da li je to plavkin šešir? Da, tako je plav, zar ne? Nadam se da si je pitao da ti ga pozajmi. Ostavila ga je na drvetu, samo sam ga pozajmio. I onako mi trebaju stvari plave boje. Zašto? Jer je danas moj plavi dan. Sve treba da bude plave boje. Baš kao i sladoled od borovnice. Sad shvatam. Mislim da će ti danas trebati malo plave pomoći, Zekane. Jupi! Danas ću da se provedem sjajno! Hej, Bane! Hajde da se dobacujemo plavom loptom, Bane. Žao mi je, zauzet sam. Bane je rekao da nema vremena da igra fudbal? Da. Pa, nema veze, Zekane. Hajde da se igramo. Uhu! Jednostavno kao što se čini. Pokušaj ovako, ružo. O, da! Fantastičan si, Zekane. Jubi! Vidi, da li je ona plavka? Pomoć, vadite me odavde! Pomozite! Plavka, jesi li dobro? Zar izgledam dobro? Upravo me je napala plava lopta. Zapravo, plavka, za to sam ja kriv, oprosti. Zar to nije moj šešir? Onaj koji nosim u posebnim prilikama? Da. Molim te da mi ga vratiš. Žao mi je, ali ostavila si ga na drvetu. Ako ništa drugo, barem imam svoju plavu loptu. Žao mi je, Zekane. Mislim da je pukla. Izgleda da plavi dan neće biti pun stvari plave boje. Zdravo, Zekane. Zdravo, ružo. Zbog čega ste tako tužni? Zekan želi plavi dan, ali plava lopta je pukla, a plavka je uzela svoj plavi šešir. Plavo? Znam. Zekane, možeš li da mi pomogneš da berem plave borovnice? Plave borovnice? Da. Dok ti s Medonjom bereš plave borovnice, ja ću da odnesem tvoju loptu Banetu da je zakrpi. Sjajno! Hvala, ružo! Da, ovaj šešir me podsjeća na divna vremena, cvrkijevu zabavu za useljenje, ostojin dan lišća. Bilo bi lepo da ga nosim na još nekoj zabavi. Znam pravo mesto za branje najlepših, najvećih i najplavnijih borovnica na svetu. Gde je to, Medonjo? Evo nas, Zekane, počni branje. Ali, šta da berem? Gde su? Gde su moje plave borovnice? Kakav je to zvuk, Lolo? Čula sam najrazličitije zvuke, ali ovakav nisam nikad. Lolo, stano, šta se događa? Ružo, možda ti znaš šta se ovde događa. Iz Banetove radionice čuje se čudan zvuk. Kakav čudan zvuk? Rekla bih da je škriputav. Pa? Zdravo, Bane.
Kakav je to čudan zvuk? Hej, Ružo, dođi da vidiš ovo. Dakle, šta misliš? Bane, šta ti to radiš? Gnječim borovnice svojom kašikom za gnječenje. Sokić od borovnice, sada i u flašama za vas. Izvolite, probajte, izvrsno je. I ranije sam pila sok od borovnice, ali ovo je potpuno fantastično. Ali šta će ti toliko soka, Bane? Hoću da napravim dovoljno za čitavu godinu. Ali postoji jedan problem. Zaista je naporan posao. Tek sam napunio nekoliko flaša, a ruke me već bole. Zašto mi ne pomognete? Ne bih da se isflekam. Ružo? Ja ne mogu. Ali znam ko će sigurno da pomogne. Pozajmiću jednu flašu soka od borovnice i tvoja utić. Samo napred. Zdravo, Plavka. Šta radiš? Volela bih da idem na zabavu. Da mogu da stavim svoj najlepši šešir. Godinama nisam bila ni na kakvom okupljanju. Slušaj. Kreni sa mnom. Znam kako će svi da budu zadovoljni. Wow! Zaista, kako? Vidjet ćeš. I čim smo stigli do žbuna, više ih nije bilo. Niti jedne borovnice. Nemoguće. Borovnice su za sve. Ne može neko tek tako da ih ubere. U pravu si, Medonjo. Treba sve da delimo ovde. Zdravo. Zdravo, Ružo. Hoće li neko da proba Banetov sok od borovnice? O, izvrstan je. O, da, hvala. Ukusan je i plave je boje. O, izvrsno. Da li želite da napravite još soka? Bane treba da izgnječi gomilu borovnica. Borovnice? Znači, Bane ih je ubrao. U redu, spremni smo za gnječenje, Zekane. Na posao! Jubi! Ovo je najplavlji deo mog plavog dana! Tako je, gnječi snažnije! Sokić je u flaši. Iz flaše u tibicu. Njami, njami, njami! Tako je. Ovaj sok od borovnice služit će me čitave godine. Sok je samo za tebe? Ha! Šta je bilo, drugari? Iako je recept za sokić tvoj, borovnice pripadaju svima, Bane. Mi sve delimo. Da, naravno da je za sve. Samo sam se šalio. Hvala ti, Bane. Co? Živeo plavi dan! O, umalo da zaboravim. Molim te, zakrpi Zekanovu loptu. Naravno, sve ću da učinim za svog glavnog pomagača. Izvolite, drugari, neka svako stavi nešto plavo. Ima po nešto za svakog. Izgleda da zajedno proslavljamo plavi dan, Zekane. Da, svi se mene. Oh, ti nemaš šešir. Izvoli, pozajmit ću ti svoj. I onako sve treba da delimo. Oh, hvala ti, Plavka. Ali pozajmila sam ti ga samo za danas. To je šešir za posebne prilike. Zapamti! Drugari, hvala vam što ste mi ulepšali ovaj plavi dan. Dakle, ko će prvi do plave lopte? Jubi! Jesi li uživao u plavom danu, Zekane? Da, bio je ovo najbolji plavi dan na svetu. Ali znam da ću dugo da čekam do sledećeg. Mislim da je tako najbolje. Da, sutra je žuti dan, a preko sutra crveni, a sledeće nedelje ružičasti. Ne! Ružo, šta ti je?
Dolazi nam i ljubičasti dan. Došao je odozgo. Jutro je već. Još uvijek je noć. Pa, kakva su ovo svetla? Nije moguće. Ili bi moglo biti? Svemirski brod. Upravo sam video svemirski brod. Rosie, dođi da vidiš, brzo. Šta je bilo, Čupo? Spavala sam. Na nebu je svemirski brod. Pogledaj gore. Čupo, o čemu to govoriš? Sigurno si samo sanjao. Vrati se na spavanje. Video sam ga. Jesam. Dobro jutro, Čupo. Čupo? Doručkovao sam. Sad idem da tražim tragove. Kakve tragove? Tragove svemirskog broda. Video sam svemirski brod sinoć. O, Čupo, sigurna sam da si video nešto. Ali svemirski brod? Rosie, ja ću ti dokazati ovo. Dobro jutro, veliki Medo! Dobro jutro, Čupo. Pa? Šta se ovde dogodilo? Snažan vetar je otkinuo ove tri grane sinoć. Pa ja nisam čuo da je vetar duvao, ali sam čuo svemirski brod. I izgleda da je otkinuo ove tri grane sa onog drveta. Svemirski brod? Zdravo! Dobro jutro, Lile. Da li želiš jedan kolač? Hvala, Holin. Izgledaš mnogo umorno, Lile. Šta si to radio? Pravio sam neke izmene na svom sjajnom brzincu. Celu noć. Da pogledam. Izvini, Holly, treba da čekaš do večeras. Ovo je vrlo važna tajna misija. Idem sad da odremam. Hvala za kolače. Pa, hrastivo je. I ti si video čudno svetlo sinoć. Jel bilo jako? Da, prilično jako. Dovoljno jako da bude sa svemirskog broda. Ne misliš valjda da... Da! Mislim da smo obojice videli svemirski brod! Svemirski brod? Možete li vas dvojica da se stišate? Kasno sam zaspala sinoć. Pokušavam da spavam zbog svoje lepote. Izvini, plavotico. Došao je odozgo. Pogledaj onu travu. Ošišana je. Još jedan trag. Tišina! Dobro jutro, veliki Medo. Izgledaš zauzeto. Dobro jutro, Rosie. Ovi svemirski brodovi stvarno prave nered kada udare u drveće. Koji svemirski brodovi? Čupa kaže da je svemirski brod otkinuo grane sa ovog drveta sinoć. Možda nije bio svemirski brod, znaš? Pero, možda ovo ima veze sa tim? Rosie! Odvezi me do polja pored velikog Mede! Molim te. Drži se, Čupo! Pa nešto je ošišalo travu. Svakako je veoma čudno, Čupo. Samo je jedna stvar ovo mogla da uradi. Sletanje svemirskog broda.
Da li si potpuno siguran? Da, u stvari, toliko sam siguran da ću večeras da odem na brdo kod Hrastivoja i čekat ću ga da se vrati. Oh, ovo je mnogo uzbudljivo. Dobro jutro, Rozi. Dobro jutro, gospodine Mordi. Gospođo Mordi, šta to radite? Pa, nismo ni oka sklopili, sinoć. Neke nevaljale ptice su pravile toliku buku. Letele su tamo, vamo. Zato ćemo večeras spavati ovom banju i zaštitit ćemo se od buke ovom travom. Bučne ptice! Tako je, deca. Znači, vi ste ošišali travu. I bile su bučne ptice u toku noći? Znam da će se vratiti. Jednostavno znam. Čupo, ponekad postoji više razloga zašto se nešto desilo. Na šta tačno misliš, Rosie? Pa, ti si rekao da je svemirski brod ošišao travu. Ali u stvari su to uradili gospodin Mordi i njegova porodica. O, pa kako onda objašnjavaš polomljene grane sa drveta? O, Rosie... O, Čupo, pronašla sam ovo zabodeno u polomljenoj grani. Velika teška ptica je mogla da udari u drvo i polomi grane. U redu, kako onda objašnjavaš svetla? Ona koja sam sinoć video, ona koja je Hrastivoje video. Jel' tako, Hrastivoje? O, da, kao što su ona tamo. Ista su kao ona što sam video sinoć. Svemirski brodovi! To su čupavi svici, Čupo. Znam kako izgledaju čupavi svici. Ono što sam video je veće i pravi veliku, veliku buku. Možda je i nama vreme za spavanje, Čupo. U redu, Rozi. Da li znaš da nisam videla vila danas? Ni Holly, ni plavu pticu. Ja sam video plavu pticu. Bila je mnogo pospana i bila je stvarno mrzovoljna. Rozi, pogledaj! Čupo, ja ne mogu da verujem. Ono je... Šta mislite o mom sjajnom brzincu? Radio je na njemu cele prošle noći. Divan je, zar ne? Neverovatan je. Ali čemu sva ta svetla? Hvala, Holly. To su svetla za sletanje. Plava ptica Tila i meni su vežbali noćno letenje. Pogledajte, eno ih stižu. Zašto treba da letiš noću? Što da ne? Sove lete noću. I ako mogu sove, možemo i mi. Zdravo, Holly. O, kolač. Problem je što oni nisu dobri u sletanju noću. Zato sam napravio svetla za sletanje da bi sleteli bezbedno. Skoro bezbedno. Znači, to nije bio svemirski brod, Čupo. To je sve vreme bio Vilov sjajni brzinac. U redu. Ko želi da se proba zap... Ja! Pogledaj, Rozi! Ja sam u svemirskom brodu! Rozi? Da, Čupo? Ali vidiš obrik koji su napravile zvezde? Pogledaj, auto! Vidi, tamo je jedna devojčica. Ima smešne trake. Ej, to si ti, Rozi! Gde? Pokaži mi! Čupo, ja nemam smešne trake. Mislim da je vreme za spavanje. I ja...
Duži, dođi da vidiš. Plavkino gnezdo. Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Gledaj ovo veoma pažljivo. Vežbam ovaj trik jojom već danima. Ej, pa to je sjajno, Zekane. Mogu li ja da probam? Da, ali nemoj da se brineš ako ne uspeš, Ružo. Trebali su mi dani i dani da ovo uvežbam. U pravu si, Zekane. Baš je teško. Ha? Ali kako ti uspeva? Nestalo je. Nekoga je uzeo. Polako, Plavka. Šta je nestalo? Moje gnezdo. Moje divno gnezdo. Sigurno je ostaja video koga je uzeo. Ne to gnezdo. Moje divno novo gnezdo. Polako. Kada si ga poslednji put videla? Pa, kada sam otišla od kuće. Hajde, pokaže nam, Plavka. Ali nemam šta da vam pokažem. Gnezda nema. Nema ga. Ovo je moje drvo. Ima krivudavo granje. Gnezdo je bilo tamo. Siroti žirići obožavali su gnezdašce. Sada nemaju gde da spavaju. Ne izgledaju baš tužno. Naći ćemo ga, Plavka. Treba da nađemo tragove. Kakve tragove? Nešto što je možda ispalo iz gnezda. Ili tragove stopala. Tragovi su svuda oko nas. Ja vidim samo lišće. Beznadežno je. Moje gnezdo je zauvek nestalo. Plavka! Naći ćemo tvoje gnezdo, obećavam. Sigurno Ostoja može da nam pomogne. On ima sjajan pogled na okolinu. Zdravo, Ostoja. Plavka traži svoje gnezdo. Da ga nisi video? U mojoj krošnji, gde je uvek i bilo... Ne to gnezdo, njeno novo gnezdo. Nisam ga video. Kada si ga poslednji put videla, Plavka? Pre nego što ga je neko uzeo. Nema veze. Imaš jedno gnezdo u mojoj krošnji. Hvala, Ostoja. Ali ja hoću novo gnezdo, a neko ga je uzeo. Ne brini, Plavka. Ako ga budem video, obavestiću te. Hajdemo, Zekane. Možda je Medonja video Plavkino gnezdo. To je strašno. Žao mi je. To je bilo najlepše gnezdo na svetu. Kada si ga videla poslednji put? Svi mi postavljaju to besmisleno pitanje. Oprosti. Kada sam tužna, ja uvek volim da se ljuljam. Hajde, pokušaj i ti. U redu. Spavaj mi, Plavka, spavaj mi ti. Kao da sam u krošnji, uživam na povetarcu. Tako mi nedostaje moje gnezdašce. Hajde da vidimo Medonju. Možda je on video tvoje gnezdo. Ako Medonja nije video Plavkino gnezdo, onda smo propali. Pogledaj još jedan trik, Ruža. Taj mi se još više dopada. Mogu li ja da pokušam? U redu. Ali za ovaj treba mnogo više da se potrudiš. Shvatam zašto ti se sviđa, Zekane. Zabavan je. Zdravo, Medonjo. Plavkino gnezdo je nestalo. Da li si ga video? Kakva šteta. Kada si poslednji put videla svoje gnezdo, Plavka? Upravo ga gledam. Ili ono što je od njega ostalo. Ne. Ovo nije tvoje gnezdo. Naravno da više nije. Vidi šta si učinio sa njim.
O, nikada ne bih tako nešto učinio. Drva za potpalu, Plavka. Medonja nije uzeo tvoje gnezdo. Ko je onda? Reci mi. Kuda je otišla sada? Hajde da je zaustavimo pre nego što optuži nekog drugog da je uzeo gnezdo. Prolazi tako sigurno. On puca i da li pogađa? Jupi, to! Evo ga. Šta si učinio s ostatkom? Ostatkom čega? Plavka! Opet si pogrešila! Bane nije uzeo tvoje gnezdo! Zašto bi meni trebalo tvoje gnezdo? Moje gnezdo! To je moj dom! I hoću ga nazad! Ako ne možemo da nađemo Plavkino staro gnezdo, hajde da i napravimo novo! Da! U njega ćemo da stavimo stvari koje Plavka voli, da se osjeća kao kod kuće. Nadam se da će da ju se dopadne. Ostoja zna sve o ptičijim gnezdima. Šta misliš o ovom gnezdu, Ostoja? O, da vidimo. Moram da priznam, ovo je najlepše gnezdo koje sam ikada video. To! Svi ste uzeli moje gnezdo. Ne, pogrešila si. Nismo mi. Nismo krivi. Pogledaj to divno gnezdo. Drugari su ga napravili za tebe. Vi ste napravili gnezdo za mene? To pokušavamo da ti objasnimo. Šta to opet smerate, žirići? Igramo se u Plavkino gnezdo. Pokažite nam gde ste ga poslednji put videli. Aha, tu je bilo. Drvo s krivudavim granjem. Vidite? Oh. Kuda ste sada krenuli? Tamo gore. Liči na gnezdo. O, da. Pitam se čije je. Neke druge ptice. Da, nego hajde da potražimo negde drugde. Plavka, jesi li sigurna da nisi ovde sagradila svoje novo gnezdo? Moglo bi se reći. Dakle, niko nije uzeo tvoje gnezdo. Zato što je ovo tvoje gnezdo, zar ne? Samo si zaboravila gde si ga stavila. Mislila sam da je u nekoj drugoj krošnji. Nisam ja kriva. Sve drveće isto izgleda. Plavka, optužila si nas da smo ti uzeli gnezdo. Mogla bi da nam se izviniš. O, da. Oprostite, drugari. Pa, kako da znamo da neće opet da ga izgubi? Pa, neka ga stavi negde gde nikad neće da ga zaboravi. Da li ti je udobno? Udobno je i prijatno. Drago mi je da si se vratila. Da li vam se dopada novi dom, žirići? Ružo, gde je moj jojo? Sigurno ga nisi uzela. Ne, nisam, Zekane. Treba da vežbam. Ružo, jesi, zato si tako spretna. Vežbala si i krila si to od mene. Zekane, šta je to? Kada si poslednji put video svoj jojo? Oprosti, Ružo.
Hotel Ostoja. Danas je veoma toplo, Zekane. Da, hajdemo u hlad. Ostoja. Zdravo, Ostoja. Dođite i rashladite se pod mojom krošnjom. Pretoplo je čak i za fudbal. Ovo je pravo mesto za rashlađivanje. Nije samo nama vruće, ružo. Eno poljskih miševa, gospodina i gospođe Mišić. I Rista Glista. Zdravo, Risto. Juhu. Skoči, skoči, skoči! Tu su i žrići. Zdravo svima. Tako je. Popularan sam tokom toplih dana. Pa ti si Hotel Ostoja. O, naravno. To je fantastično, odlična ideja. O, Ostoja treba da postane pravi hotel. Hotel u kom mogu da ostanu sva mala stvorenja. O, mogu li da nosim uniformu? Ja ću da budem domaćin. Da, domaćin hotela. A ja ću da budem upravnica hotela. Zadužena sam za sve. Da li želiš da budeš hotel, Ostoja? Pa, uvek se brinemo o svojim prijateljima. Zašto da ne? Gotovo. Ovo je lift za naše goste. Ovde gore je najbolja soba. Kraljevski apartman. Ova gnezda su udobni kreveti za naše goste. A ovo su zvonca kojima se zove posluženje u sobama. Hvala, Lolo. Sada će hotel Ostoja da bude zaista poseban. Šteta je što ti ne možeš da dođeš. Dom je tamo gde je srce. Ali svakome ću da preporučim udoban i gostoprimljiv hotel Ostoja. Ti i ja smo sjajan tim. A ja sam sjajan upravnik hotela. Dobrodošli u hotel Ostoja. Moje osoblje će da se potrudi da vam ispuni sve želje. Ovo je Zekan domaćin. Toplo vas dočekuje. Ovo je Stana konobarica. Uzima poručbine za ručak koji priprema šef kuhinje Medonja. A tu je i Bane, naš nosač. Poneće vaš prtljak do sobe. I Ruža, naša vredna domaćica. Ima li slobodnih soba? Želim toplu i udobnu sobu sa lepim pogledom. Ovi gušterčići su teški. Prava soba za guštere. Topla i svetla. Uživajte kod nas. O, kakvo je ono gnezdo gore? Ovo je plavkino gnezdo, ali zašto da ne? Najtoplije i najudobnije u čitavom hotelu. Izvolite. Da, bit će savršeno. Prešite žrići. Ovo gnezdo je za goste. Nadam se da vam je hrana po volji. Tražili smo lešnike, a ne trule jabuke. Konobar, naručili smo ribizle, ne lešnike. Žao mi je, gospođo, smestaću. Oprostite, brzo se vraćam. Otkud gušteri u mom gnezdu? Rista je tražio jabuku. Šta se događa? Niko nije dobio svoju poručbinu. Sve ste pobrkali. Možda je trebalo da zapišem sve poručbine. Tako bi svakako lakše zapamtila. Šta vi mislite o mom hotelu, moji žirići? Ne, nam se dopada! Ko je smestio guštere u moje gnezdo? Ja, mnogo im se dopada. To su zadovoljni gosti. Od sada ja
određujem ko će gde da spava. Šta se dogodilo, žirići? Kuda ćete? Možemo li da dobijemo svoju hranu? Stižem! Svi izgledate veoma umorno. Rad u hotelu je naporan posao. Pa, barem su svi dobili svoju hranu. Gde je desert? Tako je neudobno. Ružo! Šta je bilo, Ostoja? Gde su žirići? Još ih nema. Zabrinuo sam se. Mislim da im se ne dopada moj hotel. Ne brini. Naći ćemo ih. Ili će sami da se pojave. Nadam se. Hvala ti. Šta je bilo? Risto, žedan si? Doneću ti vode. Evo me, donao sam vode. Daj mi to. Ja sam upravnik hotela. Ja sam je doneo. Ali ja sam glavna. Oho, počela je kiša. Ipak nam je udobnije kod kuće. Probudite se, žirići. Nedostaje Ostoja. Žele da se vrate kući, ali tamo više nije isto. I vi nedostajete Ostoji. Biće hotel samo jedan dan, a zauvek će da bude vaš dom. Hajdemo, žirići. Molim osoblje hotela da se okupi. Stvar je ozbiljna. Gosti se žale. Možda im treba domaćinska atmosfera. Svi ćemo da se okupimo u hotelu što pre. Ružo? Zašto niko ne spava? Da ste ostali u gnezdu u koje sam vas prvobitno smestila, ne biste bili mokri. Žao mi je zbog hrane. A meni je žao jer sam pomiješala poručbine. Želim da se žirići vrate. Mnogo mi nedostaju. Imamo poklone za sve goste. Sada ćete da se osjećate kao kod kuće. Izvolite, svež suncokret iz moje bašte. Naša omiljena hrana. Hvala ti, Ružo. Jedna sveža, ugusna jabuka iz voćnjaka. Za vas, ukusne ribizle, dragi naši gušterčići. Hvala ti, Ružo. Šta nije u redu? Obožavamo da se odmaramo u tvom hladu, Ostoja. Ali ovaj suncokret nas podseća na naš dom. Gospodin Mišić je u pravu. Svima nam nedostaje dom. Noćas spavamo u svojim krevetima. A ja želim da moji prijatelji budu srećni. Lola je zaista u pravu. Dom jeste tamo gde je srce. Imamo nešto i za tebe, Ostoja. Ostoja! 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 Cmok, cmok! Dobrodošli kući! hvala ti, Ružo. Žao mi je zbog svega plavka. Žao mi je, žirići. Želeo sam da gosti budu zadovoljni i srećni. I zaboravio sam na svoje prijatelje. Nema veze. Samo želim da se naspavam u svom gnezdašcetu. Ušuškajte se. Bilo mi dobro da nađeš drugo gnezdo. Ovde nema mesta. Zekane, kada bi spavao u hotelu, šta bi ti najviše nedostajalo iz igraonice? Ništa lakše. Moja ljuljaška i igračke. U redu, ali šta još? Ne znam. Pokretne stepenice? Sigurno postoji nešto što bi ti najviše nedostajalo. Trebalo bi da razmislim. Zekane!
O, ružo, sigurno bi mi ti nedostajala. Ja i moja senka. To je čupa kojem je desna noga ko raketa. Fil, kralj udarac sa glavom, ponovo napada. Moja sirota stara kora. Izvini, hrasta moje. Zar sam toliko smešan? Nisi ti hrastivoje, nego je Vil. Pogledaj svoju senku. Imaš dve glave. To nije ništa. Pogledaj ovo. Kukuriku! Ups, izvini, veliki Medo. U redu je. Šta je ovo? Papirne lutke. One su poklon iznenađenja za Rosie. Vidiš? Ovo sam ja, a ovo je Rosie i mi se držimo za ruke. Dopašće joj se. Nadam se. Moram da ih okačim pre nego što ode iz kućice za igru. Zdravo! Ča! Konj! Još! Samo za tebe, Čupo. Jedan zeka. Ali on ni malo ne liči na mene. Liči pomalo. Hej, mali žirovi, pogledajte ovo. To je stvarno pametno, Vile. Nisam samo kralj udarac sa glavom. Ja sam i kralj senki. Moram biti veoma tiha. Nadam se da će se svideti, Rosie. A sad, ptica! Evo kako treba da izgleda kljun! O, moj je mnogo otmeni, prefinjeni, a kada je reč o krilima... Ha, ja ću ti pokazati krila! Zdravo svima! Vile, šta to radiš? Pravi oblike od senki! Da si ih samo videla, Rosie! O, napravi neke za mene! Danas sam baš slavan. U redu. Vratite se popodne i napravit ću za vas veoma posebnu predstavu. Zdravo, Holly. Zdravo, Rosie. Da li si se iznenadila jutros? Da. Vil će izvesti posebnu predstavu sa senkama na brdu kod Hrastivoja. Shvatam. Još neko iznenađenje? Da. Ti i ja ćemo da napravimo limunadu i keksiće za sve koji gledaju predstavu. O, dobro. Šta nije u redu? Ti voliš da praviš stvari za druge. Znam. Da li si dobro, Holly? Ja sam. Dobro sam. Onda počnemo da mesimo. Hajde, Tila! Čiji je kljun najbolji? On misli najotmeniji i najprefinjeniji. A najbolja krila? Wow! Najveličanstvenija, sjajna krila. Reci istinu, neću se uvrediti. O, reći ću ti istinu. Vas dvoje izgledate potpuno isto. Ej, ti bezobrazni stvore! Nisam došla ovde da me vređaju. Svi znaju da sam jedinstvena. Svima će se dopasti naši keksići? Nadam se. Holly, da li si sigurno dobro? Da. Bolje da nastavimo. Požurite svi! Ne želite da propustite najbolju i najznačajniju predstavu od svih! Stižemo! Stigla sam!
možeš da počneš. Da li ste spremni za predstavu vašeg života? Da! Treba da bude? Pst, Tila, malo strpljenja, molim. Da li je sve u redu, Ville? Nije u redu. Ne uspevam odavde. A zašto? Zbog tebe, Hrastivoje, šuštiš lišće, ometaš me. Idem na drugo mesto. Ali šuštaću ti se, obećavam, Ville. Ville! Dobro, ovo je već bolje. Spremni? Da! Ne, ovo nije dobro. Idem da nađem pravo mesto. Vi čekajte ovde. Ville, šta nije u redu? Ne umem više ovo, Rozi. Jutro sam mogao da pravim baš velike senke. Sad pogledaj, izgubio sam svoju senku. O, ni ja ne pravim senku. To je zato što je sunce otišlo iza oblaka. To je sve. Možeš praviti senke samo kada je sunčano i vedro. Ali ako ne izvedem predstavu, izgledaću stvarno blesavo. Pa... možda postoji još nešto što možemo da uradimo. Naprimer šta? Da pomerimo oblak? Bolje brzo nešto smisli. Svi žele da vide predstavu. Mogu li nekako da pomognem, Rozi? Mislim da ne možeš, veliki Medo. Izgleda da danas niko nije srećan. Čak ni ti, ali ti si dobila tako divan poklon iznenađenja jutros. Koji poklon iznenađenja? Pa, onaj koji ti je Holly napravila. Kuda to ideš? Moram da nađem Holly. O kakvom je poklonu iznenađenja reč, Holly? Ako ti se nije dopalo, trebalo je da mi kažeš, Rozi. Ali, šta je bio poklon? Holly, Rozi, da li je ovo vaše? Moje lutke! Otkud one ovde? Da li si napravila ovo? Za mene? Ostavila sam ih kod kućice za igru, ali su sigurno obletale. Dopadaju ti se? Obožavam ih! Mnogo ti hvala! Hvala vam, Sefi! Vetar donosi mnoge darove, ali najbolji su neočekivani. Holly, treba još ovakvih da napraviš? Večeras bi mogli da svima damo iznenađenje. Svetlo! Tu! Prsti! Tu! Ptice! Oh, hajde vas dvoje! Tu! A mi imamo papirne lutke. Neka predstava počne! Wow! Hvala što si mi pomogla da napravim predstavu, Rozi. Ne bih uspela bez Holly. Pogledajte, drugari, i ja uspevam! Rozi? Da, Čupo. Kuda senke odlaze kada je mrak? Odlaze na spavanje, Čupo. Laku noć. Ali moja senka hoće da se igra.
Rozi! To nisam bila ja, već moja senka. Ostoja može da zaspi. Čuješ li to, Zekane? Muzika! Zekane? Zekane, ti sviraš! O, božanstvena melodija! Hvala ti, Ružo! Sam sam je komponovao! Očarao si me! I dan je predivan! Savršen dan za igru! Hajde, Ružo! Jupi! Sačekaj da se obučem, ludice! U redu, drugari! Koju ćemo igru? Oh. Šta ih muči? Reći ću vam šta ih muči. Ostoja je ljut! Ostoja? I pravi je mrgud! Rekao mi je da ne liči na papagaja, nego na groznu vranu! I neće da mi vrati loptu. Zaglavila se među granama. Dok sam učitala pesme koje sam mu posvetila, on je zevao od osade. A kada sam ga pitao da počeškam leđa o njegovo stablo, rekao mi je da nađem drugo drvo o koje ću da se češkam. On ponekad jeste pravi mrgud. Aha, ovo nije običan mrgud. Ovo je strašan mrgud. I kada kažem strašan, mislim zastrašujući. Hajde da vidimo šta se događa, Zekane. Ružo, čuješ li isto što i ja? O, ne. O, zdravo, Zekane! Hej, vrišite, to boli! Jej! Pogodi me! Vidi pa se! Zašto uvek skaču po meni? Zato što si tako neodoljiv. Hajde, idemo do Ostoje. I nemojte da pravite neke gluposti! Pitaj ga! Zdravo, Ostoja. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kako da kažem, neko pravi probleme? Nisu valjda žirovi? Ne, nisu žirovi. Već, Ti! Svi kažu da si mnogo namrgođen. Šta da radim? Oni mali žirovi su cele noći pravili žurku. I nisam ni oka sklopio. Umoran sam. To je sve. U potpunosti te razumem. Kada je Ruža umorna, i ona postane pravi mrgut. Molim? Slušaj, Ostoja. Sada je mirno i možeš da dremneš. A mi ćemo da nađemo žirove i kažemo im da budu malo tiši. U redu. Žirovi! Žirovi! Hajde da razgovaramo. Oni misle da se igramo, Ružo. Probudi se, Ostoja! Ne treba da se izvinjavaš. Šta je bilo, bilo je. Drugari? U redu, ali ako mi ne zameraš, voleo bih da odspavam. Spavanje? Ali ja hoću da se igram. Ja hoću da spavam. Razumem. Pre bi spavao nego se igrao sa mnom. Znam kada nisam poželjna. Zbogom, Ostoja, zauvek. Čekajte, hajde da razgovaramo. U redu, živi. Stanite gde ste. Rekoh, stanite. Ponovo to rade. Skaču po meni. Ko je to? Ja sam. Molim te, vrati mi loptu. Molim te. Toliko želim da spavam. A ja želim da igram fudbal. Baš ti hvala.
Izvoli, Bane. Oh, samo želim da dremnem. Ne na moj krevet! Prestanite, dosta je! Ruža! Tu ste! Hej, prestanite! Dosta je bilo! Sjajna igra! Ovo nije igra! Treba da razgovaramo! Ma šta to rade? Ruža! Upavac! Stižem, Zekane! Zekane! Aha, hoćeš i ti, Ružo? Ne, ne želim! Wow! Hvala ti, Ružo! Sada, želim nešto da vas pitam. Radi se o Ostoji. Uhvati nas! Ne! Sačekajte! Stanite! Vratite se! Ovako nikada nećemo da ih uhvatimo! Kako da ih nateramo da budu tiši i smire se? Molim te, prestani, Medonjo. Želim da spavam. Nastavi da sviraš. Imam jednu ideju. Neka te prate, Zekane. Dobro me slušajte sada, nevaljalci. Želim da vas zamolim za veliku uslugu. Za jedan veliki hrast. Ovo je baš tu. Aj... Divna svirka. Divno je da si opet nasmejan, Ostoja. A mi imamo dogovor, zar ne, Žirići? Da, Ružo. Hej, moja lopta. Hvala ti, Ostoja. Ja ću da te počeškam, Medonjo. Hvala. Zdravo, Stano. Mogu li iznova da čujem one stihove? Da. O dragi stari hrastu, iz tebe sve dobrote rastu. Ti si drvo, mudro i staro, do tebe mi je mnogo stalo. Hvala ti, Stano. Mislim da sada znam kako da utišam one žiriće. Pa otpevaj u spavanku. Mislim da ću i ja da zadremam. Zekane, zar sam i ja mrgut kad sam umorna? Sigurna sam da to nije istina. Samo sam želeo da se Ostoja osjeća bolje. U redu onda. Hej, da čuješ moju pesmu? Napisao sam je za tebe. Da, jedva čekam da čujem. Kada vidim osmeh tvoj, ti ulepšaš život moj. O, preslatko je. I to se često događa. Za mene je ona najlepša.
divan si, Zekane. Uvek sam nasmejana.